Poštovani gledalci, lijep pozdrav iz doma Šabana Mujića i njegove supruge Asmire. U krilu je, kako on voli kazati, ne unuče, nego sin. Je li tako, Šabane? E, tako je. Oće, mikrofon. To je, nakasin. To je od moje žene, od njezine ćere unče. I ja sam, kad sam nju oženio, primio i dijete i njezinu ćer, jednu i drugu, jednu smo skoro udali u Brčko. Mm-hmm. Bila je žena tamo u posjeti, bila je ona za majku od nas. Jel u maju bila? Pa da, u maju. I da ti pravo kažem, gdje srcina, srcina. Ajde malo, budi miran. Ne, srcina, ja. I da ti pravo kažem, išao sam da ovoga maloga, gdje ga ti uzmi, neće onda mi, za svog života, to znači, sam imao u planu. Osuneti li ste unuka? A to sunet, sam imao u planu. Ja? Gdje ti sa njim? I tako sam radostan da sam to ustvario, hvala dragom Allahu. Sve je prošlo u najboljem redu. Pa da, sve je prošlo lipo. Kumovi su bili iz jedne porodice. Imao sam to sunaćenje u Bihaću, a ostalo smo imali kod mene u garaži, svi smo sjedili, lipo pili, ko je šta za popit, ko je imao šta za pojesti, svega je bilo, za sve sam se zainteresirao, spremio i piće i hranu i tako dalje. I završilo se veoma lepim putom, posjedli, porazgovarali, oni su krenuli svojim kućama, ljudi su trebali ovako sutra na posao, morali su krenuti na posao da ne bi zakasnili, da ne bi ostali bez posla. I eto, sve se to, hvala dragom Allahu, završilo rednim putom. Ja sam jako radostan da sam to obavio dok sam još, hvala dragom Allahu, u dobrom zdravlju, na dobrom putu. Super. I tako. Super. Eto, brate, mislim da sam tude, ako Bog da, zaradio veliki sevap i da ti pravo kažem, ja i tragam za Božjom pomoći. I mislim da sam zadovoljen, hvala Bogu, sa njima svima. Udar će se gori za Boga. I, brate moj, žena je isto, hvala Bogu, zadovoljna da je to tako, da sam ja tako prijazan i dobar do nje, do djece, do ovog malog, do njezine ćere, jedne i druge. Ja sam to učelja spasio, to je bilo jako u teškoj situaciji i brigi. I da ti kažem pravo, drago mi je sa Božje strane da sam tako nešto odlučio, a drugo i da narod vidi i zna da je to živa istina i tako dalje. I eto da ti kažem kao bratu, zadovoljan sam sad za sad, hvala dragom Allahu, ne znam kako će se dalje odvijeti. Biće to sve super, biće to dobro. Ja računam, ako Bog da, ono kažu, iza dobra dolazi slabo, iza slabo dolazi dobro, pa nada se boljem, ako Bog da... Šabane? Da, brate. Zadnji put kad sam bio kod vas, pričali smo isto ovako i bilo je u iščekivanju bebe vaše. Jes, ali, nažalost, ispo je problem.
A Bože moj, ne, šta da radimo, tako je. Šta se desilo, Šabane? Evo šta se desilo, ja sam 16. februara, pao je snig, čistio celo dvorište. Mislim da si bio za vreme sniga jednom kod mene, da. Kad sam očistio. Da. Tako ja svaki put očistim dobro. I onda sam ja otišao, ne znam kud mi je pao put, žena je ostala kuće. I ona je primila se lopate, htjela to da ona malo to dorene pod svoje, da pomogne, jer šta je imala u planu. I ja sam došao kući, tako ona me ispričala. Ja sam vidio da je bila tužna, pa sam je upitao šta je ženska glava, šta je sad, šta je imao. Dugo se zadržavala, bilo joj je to teško da kaže šta se desilo. Roko reći, ja ne volim da mi neko šuti, a da ne znamo zašto i kako. Te je sama onda vidla da sam ja za trebao da mi kaže. Kaže tako i tako. Pobacila sam kao šta mogu. Stvar je bila, ne znam šta ćeš ti na to reći. A šta imam reći? Šta je odmaga, slađe odmada. Pa je... I to je to. Pa je taj dan, jesi taj dan išla doktoru? Nisam išla. Nije išla nikud. Ja sam je, mislim, nudio, kažem, kaže, ja se osjećam dobro, sad za sad neću ići nikud. Pa kako znaš da si podbacila? A, kako da, znala? Da, znala sam lako kad je vukala od mene. A, to? Ja. Pa jesi imala problem kasnije, zdravstveni, probleme? Nisam imala, samo me stomak malo i bolio. Tu. Ja? I nisi išla posle doktoru? A. Pa trebala si. Kako si bila sigurna da neće biti komplikacija kakvi? Ma neću. Nije mi to prvo djeto sam ja pobacila. Nije prvo? Nije prvo. Jer kad sam bila dolu sa prvim tojkom, isto sam tako pobacila. Hvala Bogu. Već je sisto je pričala tako. Da i sa prvim čovjekom imala tako te probleme. A eto, desilo se i kod mene. A Bože moj, šta da radimo? Ja sam rekao, ne. Ona možda čak mislila da ću ja biti agresivan i ovo i ono. Ne. Pa sam dobro, rekao, Smira, šta te je navelo da to radiš? Pa znala si da je to problem, da to ne smiješ raditi. Eto. Džavo nije dao mira, evo. Da. A, ne udarite. A, no šta je malo prije rekla? Biće beba, kaže još. Biće još, kaže beba. O, Bože mu. Ha? Polako Bog da nada sve, jope, biće neko, neka radost. Šabane, Šabane. Ali evo ja imam, ili pa kad ne bi ni imao, ja sam se za ovo rekao. Čekaj, hoćeš reći, ne odustaješ, a? No, ne odustajem, ne mogu odustati nikako kad nekog volim. Znači, radit će se na novoj bebi. Ako ja. Bog da, ako Bog da, to tako treba. Tako treba, jel' de? Normalno, kako bili muž i čovjek, žena. Ova i žena, ja. Da nemaju dodira i kontakta i tako daleko od toga. Tako to je, će sve, ako Bog da, rednim putom. Allah je u stanju i dati i uzeti. I to je to. A Smira, zadovoljna sa Šabanom u svakom slučaju, sve. U svakom smislu, jel da je? Sve. Šaban dobar prema tebi? Ispred. Nije zaglavnio juš na mene, eto. Šabane? Nemam zašto, sve, hvala Bogu, teče rednim putom. Nemo šta da imam, šta imam dalje reći za dobrotu čoveka, dajem sve, a kad si dobar, i tebi će biti dobro. Ja. Ja sam zadovoljan sad, za sad, hvala Bogu. Uglavnom... Pa evo, dvije godine i
i peti mjesec je našao, je li tako, žena? Ovo je sad peti mjesec. Kako ona živi kod kako tebe? Kako je kod mene, ja. Da, da. Uglavnom, Šabane, da, ja brat. Koliko sam zaključio, ti ne odustaješ od bebe. Amo nema, tu ne smiješ nikako. Nikako odustati. Sve će to biti rednim putom, ako Bog da, da. Sa Bođe strane, to da kažem. Uboga se dragog, ona stara poslovica, kaže, uboga se dragog uzdati. Uglavnom, ti se dobro osjećaš, jo. Zdrav si. Ja se ne bojim ovdje samo dragog Allaha, ni jednog mladića od 20 godina, šta god hoće. Kad sam 90 tački isčerao đubra na svojim rukama, evo sad kad budemo išli vidjeti janjce i ovce, vidiš, nagljujo sam više od pola njive. Sve išćalo na tačkama. 90 tački. I to džubar ko koloma, težak ko zemlja. Koliko? 86 godina, jel? Pa 86 tam je nastala, 21. Taj dan je bio Bajram, 21. aprila i moj rođendan. 86 puni? Nije. Nije, nastalo 86. Aha. Dobro. Uzeo 86. I dobro, osjećam se, hvala Bogu, dobro. Jedino što imam ovo, ali ovo će ako doktora... Proći i to. To nego, će ako Bogu. Nego Šabane... Evo vidjaj s ove strane, čisto telo, ko zlato, ali ovo nešto imam neku Nego ženu... Ne znam ni ja. Ženu i doktoru. Da. Doktoru, ženu. Odrast. Pa... Normalno, trebalo bi ići na pregled. Ne daj Bože komplikacije. Ako Bog da, ako Bog da, imamo mi to sve u planu. Nismo mogli kad smo bili, ovo dijete smo, pa onda imali smo i druge probleme. I uvijek nešto stigne u mjestu, ali sad smo, hvala Bogu, završili ovo što je najvažnije. Ovome ićemo i kod doktora i rednim putom. I nastavlja se dalje. Pa da, i nastavljamo dalje. Beba. Da se lanac razvija. Beba. Beba. Beba, ako Bog da.